Što se tiče vakcinacije protiv besnijena se radi tokom cele godine, ali mi uglavnom, znači, najveći broj pasa vakcinišemo decembra do februara, znači to je taj period kada mi imamo najviše slobodnog vremena i to je ustaljeno godinama u tim mjestima, najviše radimo vakcinaciju pasa protiv besnijena. Ljudi koji čuvaju ljubimce, pogotovo u gradu, oni mnogo više vode računa o tome i redovno dovode pse na vakcinaciju besnila. Što se tiče naše ambulante za male životinje, trenutno radi u jednoj smjeni zbog godišnjih odmora, inače naše radno vreme je od 9 do 7 uveče, imamo dva doktora. Mislim da dolaskom doktora Andrije iz Niša da se lečenje kućnih ljubimaca malo poboljšalo, znači o izuzetnom kolegi koji radi samo male životinje, koji je tu i doktor Kivana, koja takođe rade samo male životinje. Veterinarska klinika i ja sam uložio mnogo napora u poboljšanju kvaliteta stočne hrane koja se nudi stočarima. Koliko smo uspeli u tome, to je već pitanje. Sada imamo, mislim, najbolje koncentrate u Pirotu po najpovoljnijim cenama. Problem je kod svih proizvođača stočne hrane što u prvom i drugoj turi daju dosta bolji koncentrat nego kasnije, ali da bi se utvrdilo koliko je jedan koncentrat kvalitetan, treba da prođe jedan ciklus koji kod goveda traji godinu dana. Pokušat ćemo i dalje, znači sve koje čujemo nove koncentrate koji bi trebalo da su dobri, pokušat ćemo da nabavimo pošto povoljnijim uslovima. Mi kao firma ne živimo od prodaje stočne hrane, hteli bi da stočar ima što povoljniju cenu, da bi čuvali što više ovih domaćih životinja, nadam se. Koliko uspevamo tome vidjet ćemo, ali jako je problem, znači dobru hranu, znači kvalitetnu hranu i po dobri ceni.